Dobar dan, dobrodošli na kanal Njam Njam. Danas pravim đuveč. Evo šta je potrebno. 5 krompira, 5 šargarepa, paprike, jedna cela paprika iseckana, ja sam pola crvene, pola zelene iz zamrzivača, pola kilograma paradajza, svežeg ili zamrznutog, još je lepše kad je svež paradajz, 5 glavica crnog luka, jedna manja šoljica pirinča, pola kilograma svinjskog mesa i svež peršun, naravno začini. Stavila sam ulje da se zagreje, dok se ulje zagreje ja ću iseckati meso. Meso sečem na kockice. Ulje se zagrejalo, u ulje dodajem iseckano meso. I ostavim da se malo proprži. Dok se meso malo proprži, ja ću sitno iseckati luk i dodat ću malo crvene paprike. I žute. U proprženo meso dodam iseckan luk i papriku. I nastavim da dinstam. Meso i luk sam dinstala 10 minuta i sada mogu da isečem šargarepu na kolutove i da dodam. Nastavim da dinstam dok meso ne bude upola gotovo. Dodam samo malo soli. Poklopim, ne skroz, i ostavim da se dinsta. Meso sam dinstala pola sata, krompir sada isečem na kockice i dodajem u meso. U meso dodajem krompir iseckan na kockice. Izmešam i sada mogu da uključim rernu na 170 stepeni. Kratko sam propružila i sada dodam začin C, to je sve po ukusu. So, biber, pirinač,
I sada dodam paradajz. Pošto je paradajz bio zamrznut, trebalo mu je malo vremena da otpusti. Sada dodajem peršun, sitno seckani. Dodam malo vrele vode. Otprilike 3 deci. Sačekam da provri, probam ukus i onda sipam u posudu i stavljam u rernu da se peče. Đuveč je gotov, pekla sam ga 45 minuta na 170 stepeni. Uživajte, prijatno, njam njam!